na pravom si mestu. Bravo! Nenad Macanović Bebica udario glavom u staklo i razgrebao ruku, a onda uletao u kušonicu i zatekao Miljanu i Zolu kako jedan po drugog sede i pričaju. On je njoj zapretio da će da porazbija sva stakla u kući. Šta treba, pitala ga je Miljana. Ništa, sad ću da polomim sva stakla ovde, rekao je on. Šta je problem, što sam je ponudio uštipkom, pitala je Zola. Nisam znala da sam bila sa budalom u vezi, rekla je Miljana. Nemoj da se praviš luda, rekao je on i ponovo udario u ogledalo koje na zidu u pušionici. Samo čekam kad ćeš mene da udariš, rekla je ona. Hoćeš, molim te da zaviješ ruku, roditelj će mi umreti, rekla je Miljana. Neće zbog mene, nego zbog tebe, rekao je Bebica. Nikad me više nećeš vidjeti, treba da te bude sramota, rekao je on.